Naravno, ne, tu se postavljaju pitanja za loše stvari iza kojih ja stojim. Ja njega ne ogovaram, ja sam njemu to rekla u lice, ako nekom nešto ponovim, a non stop me ljudi ispituju za njega. Trudim se da pobegnem, nekad kažem, ono, iznerviram se, kažem nešto u afektu, ali i dalje stojim i sve što kažem u afektu, većinom stojim iza toga, možda ne, nekad kažem to na neki grub način, ali to što meni kaže mrš ne boli toliko koliko dela koje on meni uradio. Ja se stvarno izvinjavam što sam ja prevarena javno, što sam ponižena, iako to nisam zaslužila. Ne postoji stvar koju sam ja učinila u braku da sam ja to zaslužila. I ja nemam reči ako neko može tako nešto da opravda. Sve što sam ja bila ovakva ili onakva, ja nisam savršena sigurno. Ja sigurno nisam savršen, niko nije savršen, ali to ne znači da sam zaslužila prvo to što je uradio, drugo da se ponaša posle toga tako prema meni, da bukvalno pljune na 5 godina veze, potom braka, svega što smo delili, počeli smo od nule, stvorili smo nešto, bila sam mu najveći prijatelj, ne može mene neko da ubedi da neko ko je sa njim ovde koliko 3 meseca može da mu bude veći prijatelj od mene, ja mogu njemu da kažem u lice, ne govorim za bilo koga, i za Jacksona, i za sve ljude koje on smatra prijateljima. Bude tu 3 meseca, ja 5 godina, pravi prijatelj mu govori istinu, ja ništa nisam izmislila, to su činjenice, pravi prijatelj govori istinu u oči, ma koliko bila bolna i koliko njemu nije odgovarala, ali to je činjenica što je činjenica. Ne, nisam ja fina uopšte, Sloboda i tekako nije bio fin u našem braku, ali to su sve neke stvari preko koje se prelazi, ne prelazi, to je bio moj izbor što sam ja prešla preko neke stvari i okej, sve to stoji. Ništa nije bilo ni toliko strašno, da je bilo ovoliko strašno, naravno ne bi prešla, ali to su neki usponi padovi koje smo mi imali. Mi smo imali 80, samo sekund ako mogu da ispričam. Miljane, ako mogu da kažem, ovo je stvarno, meni ozbiljno. Miljane, stvarno. Mene su ove stvari bitne. Mi smo imali 80% stvari u našem braku koje su bile lepe, više stvari koje su bile lepe. Ja sam danas baš sa Miljanom pričala sa osmehom na licu, kako smo mi se upoznali, neke dugodoštine, počeli i od njegove karijere, koncerta koje je imao sa Cetom pred 70.000 ljudi, kakav je bio osjećaj kad je izašao, kako su ljudi, 70.000 ljudi je vikalo njegovo ime u glas. To se naravno ne prikazuje ovde, da se prikaže minu kada ja njega, kako kažu, pljujem, ja sam njemu to sve rekao lice. Ja ne mogu o njemu da imam lepo mišljenje što se tiče te stvari i neke stvari ovde, većina stvari ovde, zato što se on ponaša odvratno prema meni, ja to nisam zaslužila, ali to je njegov izbor. Samo da završim. Molim te, nemoj. Tako da, ja se još jednom izvinjavam ljudima što sam ja javno ponižena i prevarana. Ja neću da patetišem ovde, plačem, ja sam rekao sebi da neću plakati u realitiju. Ja sam zaplakala 2 puta, uvek oko iste teme, jer je to meni bila najbolnije leto u mom životu. I to me uvek rastuži kad god se setim, to nije, nema